Halo? Da li je to prva pomoć za kolače? Desilo se nešto strašno. Dolazim odmah. U hitnim slučajevima nekada je sve što vam treba pomoć. Gde je povređeni? U kuhinji. Ništa nisam dirala od nesreće. Prva pomoć za kolače. Moramo brzo da reagujemo, inače nema spasa. Dajte mi špatulu. Margarin? Pripremite rernu. 180 stepeni, ulazi na pola sata. Dečiji rođendan će uspeti da se izvuče u poslednjem trenutku. Ali nisu svi rođendani te sreće, osim ako nemate prvu pomoć za kolače. Prijavite se odmah i osvojite sopstveni set sa svim što je neophodno da slavlja ostanu slavlja, a ne hitni slučajevi. Halo? Ne paničite, dolazim odmah.